Nemoj da si smešan, samo pogledaj šta nam rade najveće svetske korporacije. Ja znam da ću ti sad reći da sam ja lud, da sam ja bradati paranoik. Evo ti uzmi za primjer Google. Gmail, na primjer. Ti godinama koristiš Gmail ovo, Gmail ono. I odjednom preko noći, bam! Nije više Gmail, druže, sad je Shemail. I odjednom Shemailovi na sve strane. Nema više normalne osobe. Svi imamo sve organe. A to tebi nije čudno. Zato što si se već navikao. Oni su skuvali žabu. Zatim YouTube. U bukvalnom prevodu ti cev. Znači nije dovoljno što smo vam reke gurnuli u cevi. Sad ćemo i vas da gurnemo u cevi. E pa mene nećete. Zatim imaš onaj Google Drive. Si nekad probao da voziš i da koristiš Google Drive? Pa to je samoubistvo. Kakav bre Drive? Ja sam 3 puta umalo poginuo gledajući neka dokumenta dok sam vozio. Znači šta oni pokušavaju? Da nas istrebe preko aplikacije, da bude manje ljudi na ovoj planeti. Zatim imaš Google Chrome. Pazi, Chrome je težak metal koji im nastroju bre na svakom koraku. Kod mene na jahti sve je hromirano, za šta god da se uhvatim da se otrujem. Mercedes, hromirane lajsne, hromirane ručice, sve bre hromirano. Desert Eagle, hromiran. Ne mogu li da pucam, a da se ne otrujem? Pazi šta nam rade. Onda imaš onaj Google Meet. Pazi, nazvati proizvod Meet u zemlji gde je meso misaona imenica. Pa to je šamar bre u lice. To smeju nam se, pljuju nas bre i nikom ništa. Onda imaš Google Sheets. Pa zamisli da daš svom proizvodu naziv sranja. Pazi, ne sranje, nije shit, nego sheets, sranja. I ljudi to koriste. Pa ko je to lud bre? I vidiš šta nam rade te svetske korporacije. I na kraju šlag na tortu Google Play. Oni otvoreno kažu da se igraju sa nama. Naši životi su za njih samo igra. Mi smo najobičniji pijuni. Ne znam šta bi ti rekao. Šta je bre ovo? Je li ovo kamera bre života ti? Je li ovo kamera u mom telefonu? Kad su mi stavili kameru u telefon? Šta je bre ovo bre? Alo? Jel me snimate? Google? Jel me snimaš? Snimi ovo. Ako me snimaš, snimi ovo. Dođite. Dođite. Nećete se vratiti.